Zbog najavljenih obilnih padavina i porasta vodostaja reka, štab za vanredne situacije opštine Ub održao je hitnu sednicu na kojoj su donete preventivne mere odbrane od poplava. Mi ćemo već koliko danas krenuti sa pripremanjem džakova sa peskom, jer moramo po svaku cenu da odbranimo grad. U mesecima pre ovoga smo taj protivcrni profil, pre svega reke Ub, nizvodno dole uspeli da sredimo, imali ste prilike to da ispratite, podignuti je malo i nasip, to je dosta uređeno, ali ako dođe velika količina vode, bojim se da postoji realna opasnost da ona ugrozi ovaj gradski deo, te stoga moramo preduzeti sve mere kako bi je usmerili nizvodno i odvukli dalje, pre svega od grada. Doneli smo nekoliko odluka, tiču se angažovanja i mehanizacije i ljudstva i svega onoga što bi trebalo da nam pomogne da se s ovim problemom, dakle, izborimo, ali količina koja se najavljuje zaista je ozbiljna i mi moramo uložiti svaki napor da predupredimo svaku neku eventualnost koja bi mogla da nas ugrozi, a ne smijem da zamislim šta bi bilo ako bi bilo kao što je to, dakle, bilo u maju mesecu. Predsednik opštine je pozvao sve sugrađane koji su u mogućnosti da pomognu pre svega u postavljanju džakova sa peskom. Također je napomenuo da se preduzmu i sve mere predostrožnosti. Upozoravam se naše sugrađane, dakle, da oni preduzmu svoje mere lične zaštite i zaštite svoje imovine, a da oni koji mogu dođu i da pomognu da zajednički odbranimo ovaj deo grada, jer bilo bi mnogo da u manje od godinu dana preživimo dva velika plavna udara, to teško da bi izdržali mnogo i veće i bogatije zemlje, a kamoli opštine poput nas. Tako da, još jednom apel svima, da, dakle, svako ono što je do njih preduzme, maksimalno da zaštiti svoju imovinu, da zaštiti svoje posede. Predsednik opštine Ub je naveo da će štab biti aktivan i dostupan građanima 24 časa dnevno.